Dragi prijatelji, veliki pozdrav i dobrodošli u jedan stvarno, stvarno specijalan video. Mnogo sam oduševljena da mogu sa vama da podelim nešto stvarno specijalno, jedno moje lično iskustvo o nečemu što želim da vam prenesem, time sa čime sam se oduševila, i u ovom videu ću vam pričati o tome, a to je o autofagiji. Kako sam ja otkrila autofagiju i saznala i kolike benefite može autofagija da ima za vas i da vam pomogne. Šta je autofagija? Autofagija je proces u našem organizmu koji mi imamo non stop ako se pridržavamo nekih pravila života, jer je to nešto što postoji u nama, kao što imamo srce, kao što imamo bubrege, kao što imamo sve delove tela. Međutim, čovek prosto ne poštuje pravila i ne izaziva autofagiju. Ja moram da vam kažem nešto o sebi pre nego što vam pričam o autofagiji, kako sam počela da je primenjujem, ali da vam kažem o sebi da znate kako sam ja živela do ovog saznanja, zbog toga da biste shvatili zašto sam ja stvarno, stvarno oduševljena sa tim. Koliko je autofagija važna, govori podatak da je 2016. godine, znači samo pre 3 godine, jedan japanski naučnik dobio Nobelovu nagradu za ovo izučavanje, proučavanje i dokaz da autofagija postoji i da je to jedno samo izlečenje, samo pomoć, ili kako mi prirodno da recikliramo izumrle ćelije ili defektne ćelije u našem telu. Evo ovdje možete da vidite ovog doktora na slici sa svojim ćelijama. I on je, evo kao što vidite, dobio Nobelovu nagradu za otkriće i dokaz da autofagija postoji u našem organizmu. Moram da vam kažem ovo, celog života se trudim da održavam svoju težinu kao i svi mi. I sve mi je to nekako polazilo za rukom do 40. svoje godine. Kada sam došla u London, jednostavno posao koji sam ovdje počela da radim, znači sedenje za kompjuterom celog dana, ako ne sediš onda znači da ne radiš, to je promenilo totalno moj način života kojim sam živjela u Srbiji, jer tamo sam se mnogo kretala, išla peške na poslo, dolazila i znate kako je kod nas, a ovdje samo 2 minuta od mene je autobuska stanica, vozovi i uopšte ne hodam, uopšte se ne krećem. Znači, kažem vam, sedim celog dana i na kraju ovdje je hrana u Londonu, znači u Velikoj Britaniji, jako jeftina, pristupačna svima, svako može da kupi i ko voli da jede, ima mogućnosti na svakom koraku, znači hrana se prodaje nenormalno. I ja sam počela da dodajem na svojoj težini i tako kako sam dodala nekih 10 kg za svo ovo vrijeme od kad sam ovdje, ja to nikako da skinem. Međutim, iskreno da vam kažem, ja sam razmišljala da promenim svoj način života i stil života, da nešto promenim u svom životu, jer znate zašto? Ja nikada nisam osjetila taj osjećaj biti gladan i trpeti, znači ne jesti. Ja i kada postim, ja skuvam posno i jedem posno. Znači, ja ne znam što znači osjećaj biti gladan, jer čim ogladnim ja jedem, razumete? Tako da sam jednog dana, pre jedno 7-8 dana unazad, vraćala sam se s posla i ja razmišljam. Zašto ja, ali stvarno, verujte mi, razmišljala sam sama sa sobom, jer i meni je to mnogo najvažnije, jer u stvari sve naše, ja znam da sve naše odluke i sve što treba da promenimo, donesemo, su u glavi u principu. I ja razmišljam, ja sam opsednuta hranom, volim da jedem, volim da kuvam i ne vodim računa uopšte, jedem sve što volim, što mi padne na pamet, ne jedem slatkiša, zato volim kroasane, znači vrlo se loše hranim za
pojmove onih koji imaju zdravu i vode računa šta jedu, zdravu ishranu, koji se bave zdravom ishranom, jel? Međutim, ja, znači, sam tip, to vam je vrlo važno da znate kako sam odlučila da promenim svoj način života i svoj stil života i kako sam, u stvari, saznala za autofagiju, za koju sam ja čula. Međutim, kad je učenik spreman, učitelj se pojavljuje, ja kada sam čula, prosto nisam bila spremna, čula i nisam mnogo obratila pažnju na to. Prosto mislim da, znate, ubeđenja sam da svako treba da jede šta god želi da jede. Međutim, proučavanjem, čitanjem, mnogo razgovor sa ljudima na Facebooku, na poslu, vidim kod mene na poslu ljudi stvarno mnogo vode računa o ishrani. Pored mene sada na novom projektu sedi jedan Španac, kome je devojka nutricionista, i on svakog dana donosi različitu vrstu hrane koje mu ona sprema, i tako sam s njim pričala i to me malo podstaklo da ja razmišljam o svojoj ishrani. I kažem vam, vraćam se ja s posle i razmišljam zašto ja ne dozvolim sebi da budem gladna, da imam taj osjećaj da sam gladna. Ako ja mogu da sam budem uspešna u mnogim stvarima u svom životu, valjda mogu da pobedim svoju glad i da budem uspešna u tome da ne želim da ne jedem kada sam gladna, razumete? Moj je to najveći problem, da ja jedem kad god sam gladna, ja jedem. Ja mogu da kažem, znači, želim da promenim svoj mozak, svoje razmišljenje, da kada sam gladna, prosto da ne jedem, razumete? Dođem ja kući i ja donesem odluku da, to je bilo, znači, oko 6 sati, ja sam to razmišljala, znači, na povratku, i razmišljam, ja neću da jedem do sutra, razumete? I umeđu vremenu, od jedne prijateljice iz Beograda, koja primenjuje autofagiju od jula meseca i kaže da se odlično osjeća, izgubila je mnogo na težini i ima puno energije, ja sam podstaknuta tom idejom i slušanjem njene priče i uopšte sve što sam čitala danima, počela da proučavam fagiju, autofagiju, i saznala stvarno neverovatne stvari. Postoji mnogo dobar video na YouTube kanalu na našem jeziku, doktor Ivanov je pričao o tome. Međutim, on je snimio video, mislim, nisam sigurna kada je snimio video, jer sve je lepo on objasnio da je to besplatan lek koji se nalazi u našem organizmu i mi samo treba da ga primenimo, ne treba da kupamo, to je nešto besplatno. Međutim, nije objasnio neke stvari, možda je rano snimio video jer je proučavanje posle dobijene Nobelove nagrade nastavljeno. Znači, on je rekao, doktor Ivanov, da je proces gladi 12 sati, da posle toga može da se jede, što nije tačno, ja ću da vam objasnim u ovom videu. Tako da ima par videa, ima nekih videa koje stvarno ljudi pokušavaju da snimaju na tu temu, međutim, stvarno nisu proučili tu tematiku i pričaju nešto što mislim da nije baš tako, razumete? Tako da čovjek treba tačno da zna koga sluša na ovu temu da bi znao tačno da primeni ono što treba. Ja vam pričam ono što sam čula o 3-4 doktora iz Amerike koji snimaju na YouTube kanalu samo o autofagiji. Slušala sam intervjue sa doktorom koji je dobio Nobelovu nagradu iz Japana i slušala sam ženu koja živi u Švajcarskoj, a koja je njega intervjuisala i koja ima svoj YouTube kanal i svoj website o tome. Tako da zaista ne postoji nešto što nisam pročitala o autofagiji i neprestano slušam. Šta je suština, šta je autofagija? Da pređemo na tu temu, a ovo neće biti zadnji video jer ću vam snimiti sljedeći video o dodatku kako stimulisati na drugačiji način autofagiju. U ovom videu ću vam reći šta je autofagija, kako da vi izazovete taj proces u sebi. Vidite, taj proces autofagije je samouništavanje defektnih, loših ćelija koje se stvaraju u našem organizmu svakog dana. U našem organizmu se svakog minuta stvori 300 miliona ćelija. Naravno, sve ćelije nisu dobre ćelije i autofagija, kada se aktivira u našem organizmu, jer nije aktivirana uvek, ona uništava
te ćelije zdrave i uništavaju ove ćelije koje nisu zdrave. Razumete? Znači, tako da kada se stvaraju te nezdrave ćelije i deformisane i nagomilavaju u našem organizmu, jer mi ne primenjujemo autofagiju, dolazi do mnogih obolenja u našem organizmu. To znači, dolazi do karcinoma, malignih obolenja, jer su to defektne ćelije koje se nagomilavaju u različitim organima našeg tela. Dobija se šećerna bolest. To je najčešće kao posledica toga. Recimo, ljudi dobijaju šlogove, znači dođe do visokog krvnog pritiska i čovjek šlogira jer su mu zapušeni krvni sudovi, ćelije, jer masnoće i sve to se nagomilava, što bi rekli, nije izvršena ta reciklaža u našem telu, što je prirodna pojava i postoji kao deo, ponavljam ponovo, našeg sistema. Mi smo tako rođeni, tako smo napravljeni. Kao što nam srce kuca normalno, tako postoji autofagija ako je aktiviramo. Kako da aktiviramo autofagiju? Autofagiju aktiviramo na taj način što gladujemo, znači ne jedemo. To ću mnogo lijepo da vam ovdje objasnim da biste shvatili, jer sam ja prvo večer kada sam došla kući, ja sam odlučila da ja ću da budem gladna i ne želim da, jer sam saznala šta je autofagija, da bi ja aktivirala svoju autofagiju, ja sam morala da ne jedem. I znači, prvo večer došla sam kući, neću da jedem, spremila sam čaj, i to mogu da pijem jer može da se pije u tom prozoru kada želite da izazovete autofagiju, u stvari kada ne jedete, možete da pijete čaj i vodu. I ja sam onda negdje oko 10 sati osjetila glad. Znate kako sam osjetila glad? Otišla sam u kuhinju i po običaju, ja sam, šta ću da jedem, našla sam hleb, znači dva tosta ću da napravim, stavim ih ja u toster i avokado pa ću da stavim, to je mnogo lepo, super. Međutim, ja razmislim šta sam ja rekla sama sebi, da ja neću da jedem i da ja mogu da budem jača. Znači, ovo je bila borba da ja budem, mogu da budem jača i moje misli od mene same, znači da pobedim svoju glad. Pritisnem dugme, isključim toster, zatvorim vrata iz kuhinje i vratim se. I dođem, posedim još malo i legnem da spavam, sutra dan ustanem i ja prvog dana, znači nisam jela, može da se kaže, od 3 sata posle podne, znači kada sam bila na poslu, do sutra dan do 11 sati. To je moj prvi dan bio, ali šta je suština autofagije? Suština autofagije je gladovanje, da napravite da ne jedete duži period između, recimo, između, ako jedete posle podne, u 6 sati, najkasnije, onda da ne jedete narednih najmanje 13 sati. Zašto najmanje? Zato što autofagija počinje, to doktor Ivanov kaže, da se pojavljuje posle 12 sati gladi, znači ne jedenja. Međutim, ona jeste da se pojavi posle 12 sati. Međutim, ako vi jedete posle 12 sati odmah, vaš organizam se resetuje i počne da bude ponovo u fazi pripremanja za autofagiju narednih 12 sati. Zbog toga što mora da bude više od 13 sati, jer sa 12 sati počinje autofagija. Međutim, ako vi jedete odmah, želite da uđete u autofagiju vaš organizam, ali vi ste jeli tog trenutka i resetovali ste se i opet nema autofagije. Znači, prekinuli ste proces. Ja sam ovdje napravila jednu tabelu gdje hoću da vam pokažem kako to izgleda. Ovo je proces kada mi jedemo. Ovo je proces kada počinje autofagija, znači posle, ja sam napisala 13 sati, jer posle 12 počinje, ali vi da jedete posle 13 sati, od kada ste jeli zadnji put, da dozvolite sebi da imate 1 sat autofagije. Međutim, ono što je najvažnije, bilo bi dobro da imate 16 sati, sve više od 12 sati, znači sve više od 13, da kažemo, imate 1 sat 13, 14, 15, 16 sati. Najbolje možda 16 sati autofagije dnevno,
da se ne jede, znači gladovanje, a 8 sati da se jede. I ovaj proces ovde koji sam stavila, znači je gladovanje, može da se gladuje i do 36 sati. Ima ljudi koji gladuju 70 i nešto sati. I evo ovde sam napisala, delo je preventivno na maligne bolesti. Evo vidite. To je, znači evo ovde stavila sam strelicu, od tog trenutka počinje autofagija. Ako ne jedete 12 sati i odmah jedete, vi niste izazvali autofagiju, u stvari tog trenutka je trebalo da se desi, vi ste jeli i onda se autofagija prekinula. Ako dozvolite 1 sat, znači 13 sati da ne jedete, autofagija će biti kod vas u vašem organizmu 1 sat. Sve što je duži, to ovde zovu prozor, u stvari ne ovde u Engleskoj, nego u celom svetu, jer sada svi stvarno masovno se trude da prošire to znanje o autofagiji i o prozoru gladovanja, znači taj prostor kada ne jedemo, zbog toga što su protiv ovoga, kao što možete da shvatite, najviše su protiv ovoga kuće koje proizvode hranu, jer kao što farmaceutske industrije su protiv prirodnih lekova, tako i fabrike hrane, sve moguće, su protiv reklamiranja ovakvih stvari prirodnih, znači nešto što mi već imamo, zbog toga da bi ljudi jeli, da bi se hrana prodavala, razumete? Ono što hoću da vam kažem u ovom videu, vezano za moje iskustvo, zašto sam najviše oduševljena. Zato što je ljudi to toliko jednostavno i lako, da je meni bilo samo teško to te prve večeri. Sutra dan ja nisam jela do 11 sati, znači imala sam taj prozor stvarno veliki. Znate šta, autofagija je najbolja kada spavate. U tom trenutku autofagijom se uništavaju, sve recikliraju nezdrave ćelije koje se nalaze u našem organizmu i koje izazivaju bolest. Zato se ova metoda i zove samo lečenje, samo uništavanje defektnih i loših ćelija našeg organizma. Zato se ovom metodom uništavaju sve ćelije koje mogu da izazovu maligne bolesti i kao preventiva za bilo koje bolesti. Znači, hoću da vam kažem, oduševljena sam zbog toga što to uopšte nije teško. Ja sam prvog dana, znači do 11 sati nisam jela. Sljedećeg dana sam htjela da budem, da pobedim sebi, jer pazite, znala sam da autofagija se izazvala u meni prvog dana, pošto nisam jela, uspjela sam da pobedim sebe. Drugog dana sam htjela da produžim još jedan sat, da imam duže za autofagiju, jer to me oduševljavalo, razumete? Onda sam ostala na tome da produžim još jedan sat i verujte mi, ja kada nešto osjetim, znate, ono kao gladna sam, a taj osjećaj gladi uopšte više nemate kao kada jedete. Kada jedete, mislim da kada čovjek jede, a ja sam vam taj tip, onda jedete sve više i sve što više jedem, sve mislim da sam više gladna i mislim da je to tačno, da čovjek kada ima tu naviku da jede, onda sve više jede, razumete? I ono što hoću da vam pokažem, šta ja radim kada osjetim glad. Ja napravim ovako čaj, kao što vidite ima svega ovdje. A to je u stvari isackan limun unutra i koristim ovaj koren od turmeric, se zove ovdje. Vi ćete da ga prepoznate, ne znam kako se tačno zove kod vas. Evo ovdje vidite, ja ga očistim i iseckam sitno, izrendam ili stavljam ga u smuti i razne druge čajeve, proizvode, svež. Evo, znači turmeric, pronađite kako se zove kod vas, i džumbir obavezno koristim, znači tako, volim da stavim mint, pepermint u svežu biljku u čaj. I znate šta ja radim? Ja napravim čaj i onda samo dolivam u toku dana hladnu vodu i to pijem kao hladan čaj. Ljudi, oduševljena sam da nisam gladna. Eto, to hoću da vam kažem. Ja sam stvarno oduševljena da ja nisam gladna i da je to nešto što je stvarno divno. Znate kako? Ono što je važno, autofagijom se podmlađuje telo, podmlađuje se organizam i kaže doktor, zaustavlja se starost i starenje. Jer naravno da se zaustavlja starenje kada se izumrle ćelije, loše ćelije,
uništavaju reciklažom, samo reciklažom u našem organizmu. Znači, mi ništa ne treba da tražimo, ništa nas ne košta, treba samo da gladujemo, u stvari da napravimo taj prozor što duži i što veći. I to može da bude na neki duži period. I znate šta je najvažnije? Ljudi koji su izgubili mnogo na težini na neki drugi način, oni obično imaju kožu koja visi, zato kaže se pomlađivanje, zato što se ćelije i autofagijom uništavaju i smanjuje, ta koža se sama zateže na organizmu. Zato kažu podmlađivanje. Zato ljudi koji, žene, mislim muškarci, žene koji imaju bore, podmlađivanje zato što se lice zateže samo i nestaju bore. U tom smislu. Koža se podmlađuje na taj način, ćelije koje su izumrle, one nestaju i izbacuju se iz našeg organizma. Mislim, ljudi, oduševljena sam, pričat ću vam u sljedećem videu o onome što možete da jedete, a da izazovete autofagiju sami. To ću da snimim sljedeći video, pa idem za Srbiju i tamo ću snimati nešto drugo što sam jako oduševljena, ali bit će reći o tome. Međutim, snimit ću vam još jedan video pre nego što odem o tome šta možete da jedete da vam podstakne autofagiju. Gladovanje je broj 1 i verujte mi, uopšte nije teško i mnogo vas podržavam u tome i želim vam da uspete. I ako imate bilo koje pitanja, pišite, a ja ću vam još snimiti video o tome. Znači, ne zaboravite, napravite prozor što veći, počnite od 13 sati, pa ga proširujte i izazovite sami ono što već imate u sebi, autofagiju, gladovanjem. Veliki pozdrav!